Nama treba, čekaj. Svi ste se nešto utišali kao da je... Ovdje ima više ključeva. Četiri tamo. Neko mi se sreće. Ljudi, vrati se nazad malo, ulazi pri objekti. Hvala. Samo malo, malo, molim. Hvala. Molim, molim. Ajmo onda, prvo, devojke. Ajde, ajde. Hvala je slavno, mogu da se smeste u ovim. Aha, dobro, dobro, piće. Dobro. Znate li gde je vaša soba? Njihova se biti najveća, ovo nije najveća. A, nije. Ovo će se da najveća. Znači, gospodine ministre, posle 26 punih godina, 5 prekomandi, 5 garnizona i 11 selidbi. 11 selidbi, ovo će biti 12 selidba. Konačno. Kako ste vi izdržali s potpukovnikom? Dobro. Pratilo me svog, nego sam vidio. Svih 11 se vidio. Svih 11. Svi. Ja sam imao tako da više nego sebi ovdje. Jerka je imala ta šišava prva bizu. I ostaješ? Ja. Ja ne ostaje, ona se to.